Počinjemo sa panelom broj 1, u kojem ćemo govoriti o temi koja će sigurno obeležiti ovu godinu, ali i godine koje dolaze. Reč je o kontroverzama vezanim za GMO hranu. Molim učesnike da zauzmu svoje mesta i predajem vas koleginici Marini Kosanović, koja će biti moderatorka ovog panela. Umeđu vremenu, važno je da kažemo uz čiju pomoć se ova konferencija održava. Pokrovitelj konferencije je kompanija Imlek, u čijim mlečnim proizvodima ćemo uživati i danas, kao što verujem da njima uživate i tokom cele godine. Sa nama su i sledeće kompanije. Vinarija Zvonko Bogdan, u čijim ćemo izvrsnim vinima uživati tokom ručka i večere. Zvanično pivo konferencije je Lavdo Đerski, pivo sa prezimenom. Refresh partner konferencije je Jamnica, čijim vodama Jana i Mivela ćemo se osvežavati u pauzama za kafu uz ručak i večeru. Zvanična kafa konferencije u kojoj ćete uživati tokom pauza je Don Cafe. Naš domaćin je Salaš 137, čiji vrsni kuveri će nam poslužiti ukusne obroke u toku celog dana. Tu je i Cepter, u čijem posuđu pripremamo hranu na zdrav način. Suhomesnati proizvodi, kompanija Carnex i Ade Bačka. Uvek sveže meso, mesare Big Bull, kao i izvrsne ili testenine, koje će takođe imati prilike da probate danas. A naravno, tu su i začini kotanji, bez kojih su jela postala već nezamisliva. Tu su i dragi prijatelji iz restorana Akvadorija, koji nas svake godine lepo ugoste. U konferencijskim torbama koje ste dobili, pronaći ćete knjige naših partnera izdavačke kuće Vulkan. Partneri konferencije su i Hotel Novi Sad i Prezident Best Western, u čijim su udobnim sobama smešteni naši gosti iz drugih gradova i država. A sa nama je i Ford, zvanično vozilo konferencije. Konferencija Food Talk drugu godinu za redom podržavaju Vlada Vojvodine i Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu i vodoprivredu Vojvodine. Naši medijski pokrovitelji i ove godine su Televizija Pink, Televizija B92, Prva televizija Studio B, List Dnevnik, kao i Televizija Vojvodine. Verovatno ste primetili da je na prostoru između restorana i ove stale postavljena izložba Slatki trag prošlosti. Reč je o izložbi poslastičarskih starih alata u organizaciji Muzeja grada Novog Sada. Obavezno je pogledajte, a sada ćemo pogledati i spot pokrovitelja konferencije, kompanije Imlek. Moja kravica kuhinjica. Imlek. Moja kravica vam predstavlja krem sir za najhrskaviji doručak, beli sir za sočnu mediteransku salatu i sitan sir za neotonjive poslastice vaših najdražih. Moja kravica sirevi, junaci najugusnijih recepata u vašoj kuhinji. Imlek. Moja kravica kuhinjica. Imlek. Panel broj 1 je spreman. Marina, izvolite. Hvala ti. Dakle, dozvolite da i u svoje ime pozdravim sve, prvo moje drage paneliste, zatim vas u dvorani, publiku, sve one koji su napolju i propustit će jako dobar razgovor. Panel koji otvara Food Talk 2014. zapravo je inspirisan, mnogi od vas se sećaju, to je bila hit knjiga svojevremeno pre nekoliko godina, You Are What You Eat, autorke i nutricionistice, da izgovorim tačno, Gillian McKay. To je nas inspirisalo da smestimo tu tvrdnju, dakle, mi smo ono što jedemo, u kontekst savremenog trenutka i naravno da se GMO hrana, genetski modifikovana hrana, pojavila kao top story, kao top tema o kojoj treba svakako pričati, jer mislim da vreme za ozbiljne priče o tome tek dolazi. Dakle, govorit ćemo o onome što svakodnevno stiže na našu trpezu, što jedemo, a da se veoma često ne upitamo uopšte odakle je to, da li je zdravo, kako je gajeno, kako je raslo, šta sadrži. Veoma često jedemo, pošto je to jedna rutinska radnja, uprkos onom što je Ženja rekla da je to kreativna stvar, veoma često jedemo po inerciji jer takvi smo kakvi jesmo. Dozvolite mi da sada pozdravim sve moje drage učesnike panela. Krenut ću od dama, iako bi trebalo drugačije. Znači, do mene Tamara Ognjević, gastroheritolog, dobrodošli. Aida Đedović, TV autor i urednik sa TV Pinka, dobrodošla. Vesna Davinča, šta treba reći, dobrodošla. To ćeš nam reći. Marijana Pedović, ona je predsjednica Asocijacije molekularne gastronomije, je li tako? Dobrodošli, Marijana. Profesor Miodrag Dimitrijević sa Poljoprivrednog fakulteta Novi Sad, također.
dobrodošli. I na kraju profesor Miladin Ševrlić sa Poljoprivrednog fakulteta Beograd. Ono što je sasvim sigurno, profesore Dimitrijeviću, nema nam drugog nego da krenemo od vas. Ja ću pročitati nešto što pretpostavljam da bi mogla da bude, da kažem, laička definicija genetski modifikovane hrane koja glasi ovako. Genetski modifikovan organizam u svojoj DNK strukturi posjeduje potpuno strane gene, unete u DNK kod genetskim inženjeringom u veštačkim uslovima. Izvori gena potiču od drugih biljnih i životinskih vrsta. Tako, na primjer, da bismo dobili kukuruz sa većim klipom, većim zrnom, koji će biti otporan na korove, sušu, hladnoću, bube itd., iskombinovat ćemo gene prirodnog kukuruza sa genima nekih drugih vrsta koje su poznate po otpornosti. Dakle, promenili smo DNK lanac i dobili veći prinos, ali i jednu veštačku stvorenu biljku. Moje pitanje za početak glasi: ima li ovde nečega što nije tačno? I ako je tačno, čega mi treba zapravo da se plašimo kao konzumenti? Dobro jutro svima. Prvo da vas pozdravim. Drago mi je u ovolikom broju ovaj rani čas da ste našli vremena da dođete. Ja mu dođem nekako kao petao ili kao budilnik, prvi ću da zapojem od Sabajle, iako je neko još uvek pri snu, možda ću i da ga probudim, jer krenuli smo, kao što vidite, oštro na prvu loptu i odmah smo definisali da treba da se plašimo. Mislim da ne bi trebalo da se plašimo, jer ja ne znam više čega ovaj narod se plaši. 25 godina, skoro četvrt veka, uglavnom nismo čuli ni doživeli ništa dobro, tako da mislim da smo mi sve naše strahove kao i suze davno potrošili. Ono što nam ostaje je racionalno i smisleno ponašanje, a to se odnosi i mudro, naravno, a to se odnosi i na ovu temu koju sada počinjemo, a to su transgeni ili genetički modifikovani organizmi, jer samo znanjem, informacijom, potpunom i tačnom informacijom, možemo da zauzmemo i odgovarajući stav koji je u interesu ne samo naše zdravstveno bezbedne ishrane, nego, ako hoćete, evo tu je i kolega Ševarlić, agroekonomista, i državnih ekonomskih i političkih interesa, jer transgena tehnologija sve to nosi sa sobom. Ovo što je pročitano ovde može da se odnosi na genetički modifikovane organizme, ali može da se primeni i šire, jer kombinovanje gena je nešto što je čovek davno počeo ukrštajući roditelje i dobijajući potomstvo među kojim je onda birao ono što mu je u neku ruku ekonomski ili na neki drugi način potrebno. Iste vrste, naravno. Pa dobro, teško mogu da se kombinuju roditelji različite vrste. Ukrštanje između miša i slonice može da bude samo u vicu ili u laboratoriji u transgenoj tehnologiji, ali doći ćemo dotle za jedno, dve, tri rečenice. Institut za ratarstvo i povrtarstvo, koji je maltene ovde u komšiluku, svaki dan meša te gene, mućka ih i dobija nešto novo. I to je isto neki genetički inženjering i to je isto jedan vid konvencionalne biotehnologije. Međutim, transgena tehnologija, čiji su produkti genetički modifikovani organizmi, je ipak nešto drugo. Postoje dva toka gena, dva toka prenošenja biološke informacije kroz prostor i vreme. Jedan je vertikalni, sa roditelja na potomstvo, i to je ono što se koristi u klasičnom oplemenjivanju, da se dobiju klasične sorte i hibridi, znači ukrštaju se, kako reče malo pre kolega Ševarlić, roditelji iste vrste, to je nekako i najuobičajenije. Transgena tehnologija je prva koja je komercijalizovala takozvani horizontalni transfer gena sa jednog organizma na drugi bez ukrštanja. Negde oko Drugog svetskog rata, kada je ovaj transfer gena ustanovljen u svetu mikroorganizama, smatralo se da kod viših organizama to ne postoji.
Kasnije se spoznalo da horizontalni transfer gena postoji kod svih organizama i to je narod i video, jer kaže da i muž i žena posle 30, 35, 40 godina braka počinju da liče. Što ne znači da žena dobija brkove, mada je to na Balkanu simbol lepote, ali je činjenica da 30 godina braka čini ih prilično sličnim. Moguće je da je to i zbog neke razmene genetičkih, horizontalne razmene genetičkih informacija. Transgena tehnologija, sa tim da završimo uvod, da ne bih moderatora činio nervoznim, pošto se ja automatski isključujem na 45 minuta i to dva puta po 45 minuta. Vi vidite sa strane, stvarno. Pa ja primećujem malo da osetim energiju neko kako odavde dolazi. Znači, transgena tehnologija je san svakog od mojih kolega oplemenjivača na rimskim šančevima. To znači da ne moraju da ukrštaju nešto, pa kad ukrste sve gene jednog i drugog roditelja, onda im treba 10 godina da to pročiste i da selekcionišu ono što im treba. Transgena tehnologija znači da možemo da uzmemo gen iz jednog organizma, čak sasvim nesrodnog organizma, iz ribe, i da ga ubacimo u paradajz. Tačno onaj gen koji nam treba. E sada, da li je to operacija lopatom na mozgu, kako preciznost genetičkog inženjeringa još uvek neki krste, ili ne, o tome možemo da razgovaramo. Činjenica jeste da čovek još uvek o naslednom materijalu premalo zna da bi mogao tek tako da se igra, ali nadam se, posle ovog dužeg uvoda, da ću da dobijem i drugo pitanje, pa ćemo onda eventualno o tome malo da porazgovaramo. Hvala. Zahvaljujem, profesore. Sad je pravi trenutak, Tamara, da pitam, pošto je ovo sve se odnosilo, šta mi to danas radimo, šta oni mućkaju po tim laboratorijama i tako dalje. S obzirom na tvoju usku specijalnost, znači, ako neko postoji ko zna kako su naši stari nekada jeli, šta su jeli, to si onda ti. I mene jako zanima, da li je postojala uopšte šansa u prošlosti našoj da se jede nezdravo i kako smo mi zaboravili sve te stvari koje su zapravo bile zdrave? Pa ja sa dubokim žaljenjem moram da kažem da mi konstantno jedemo nezdravo i da pozdravimo ovo što je profesor malo čas rekao. Čovek se oduvek igra. Čovek se igra od pamtiveka, kako bi se to reklo. I ono što je, mislim da će publici biti vrlo zanimljivo, ono što mi znamo iz arheološkog materijala, kako se ta igra reflektuje na zdravlje. Za GMO još uvek ne znamo kako će se sve reflektovati na zdravlje, ali ono što sasvim sigurno znamo, znamo da kada je taj naš davni predak rekao, ok, dosta je bilo lova, sakupljanja raznih samoniklih biljki i sličnih stvari. Biljki se posebno plašio i tada, iako nije bilo GMO-a, zato što se neuporedivo lakše otrujete biljkom i gljivom i sličnim stvarima nego mesom. Dakle, kada je odlučio da se organizuje u toj sedelačkoj primarnoj zajednici i da sam krene da gaji biljke, automatski ih je kultivisao. Znači, mi znamo, a ovdje imamo dva vrlo uvažena profesora, da praktično sve ono što mi jedemo danas ne može da poraste samo. I da praktično među stvarima koje mi jedemo danas se desi možda sporadično, a pogotovo nama koji živimo u urbanim sredinama, da tu i tamo uberemo neku kupinu ili neku šumsku jagodu, to je organiku. To je onako organiku u najboljem smislu te reči. I mi znamo iz arheološkog materijala, naime, da je automatski, znači taj čovjek koji je krenuo da kultiviše biljke, da domestifikuje životinje, je niži, da ima lošiju zdravstvenu sliku od svog prethodnika lovca sakupljača, da se više razboljeva, da ima određene promjene na kostima, znači sve te komponente koje se najdirektnije povezuju sa načinom ishrane i uopšte načinom života. Ali čini mi se da je jako važno i naravno kroz istoriju mi možemo da pratimo, ljudi su jedno vreme mislili da je jako dobro, zdravo i pozitivno da jedu mnogo šećera. Ja sam pre svega medijevista, i mogu da kažem hvala Bogu da tada proizvodnja šećera nije bila kakva je danas, da se do šećera dolazilo teško, da je on bio jako skup i ljudi su doslovno stavljali šećer svuda. Držali su se galenske medicine, smatrali su da je jako dobro da je šećer sadrži u sebi sve elemente koje pojačavaju životnu energiju
I negde kada malo bolje razmislimo danas sa ovim znanjima koje mi imamo, zaista ljudi koji konzumiraju dosta šećera vrlo su energični, ne mogu da spavaju, znači imaju 101 ovaj nus problem, dakle ta observacija je bila na mestu. Međutim, čovek srednjeg veka to tumači na svoj način, a stalno se ide napred. Evo, sinoć je prošla jedna beskrajno interesantna informacija, ovaj, jedan od najvećih živih šefova našeg vremena, može se reći čovek institucija, ovaj Alain Ducasse je odlučio da sa svojih restorana i svog kulinarstva potpuno istera meso, da izbaci meso. To je toliko revolucionarno, jer znamo da u gastronomiji postoje trendovi koji se prate kao što se prate trendovi u nauci, u modi, u raznim oblastima. I kada jedan tako veliki čovek u instituciji u tome što radi kaže mi jako loše jedemo, meso je sve lošeg i lošijeg kvaliteta, ove, ja sam odlučio da od danas to više ne, vidjet ćemo kako će se to reperkutovati na opštu scenu, jer to jesu ljudi koji ove, svojim znanjem i ugledom mogu da formiraju mišljenje. I mislim da je jako važno i kada govorimo o genetski modifikovanoj hrani, da tu razlikujemo mnogo stvari. Ja sam veliki pobornik toga da određene pojmove tu tumače stručnjaci, jer uvek postavim to pitanje, ok, hranu non-stop kultivišemo, kada bismo videli ono što je taj neki primar, ta primarna biljka kukuruza i ono što mi jedemo danas, iznenadili bismo se, ali te primarne biljke ne bismo mogli da se nahranimo. Znači, to je jedno, a opet sa druge strane postoji, čini mi se, jako važna dimenzija, strašno smo površni. Naše legitimno pravo je da znamo šta je to što jedemo. Obaveza je proizvođača da nas o tome obavesti. Mislim da je to esencijalno, da je to ono pravo za koje treba da se borimo. I naravno da promišljamo šta je to što unosimo u svoj organizam i da se pre svega odgovorno ponašamo i prema sebi i prema prirodi. Zašto ovo kažem? I evo tu ću završiti, da ne budem ja ovako, nemam ovu horizontalnu razmjeru, ali mislim da će biti interesantno svima. U našoj davnoj prošlosti naši preci i prethodnici na ovom terenu na kome se mi nalazimo su se jako ekološki odgovorno odnosili, vodeći računa o tome šta jedu. Vinča je odličan primer toga, jer smo konstatovali među silnim arheološkim nalazima, znamo šta se jelo, kako se jelo, znamo čak i kakvog je ukusa to pivo koje se pilo u to vreme, rekonstruisali smo ga prošle godine. Šta je bilo izvanredno? Znamo da naravno Vinča se nalazi na Dunavu, da ima mnogo barskih ptica, nemamo uopšte kosti barskih ptica na meniju tih ljudi, što je prosto iznenađujuće, i pretpostavka je utemeljena da su imali svest da ukoliko utamane te barske ptice, da će ih pojesti insekti, da će narušiti, znači, taj tu jednu prirodnu, prirodni lanac, i to je potpuno briljantno. Dakle, nisu znali sve ovo što mi danas znamo, ali su, rekla bih, imali fini senzor kad je taj odnos prema prirodi u pitanju. Zahvaljujem. Ja mislim, nećete se ljutiti, ali sad mi pada nešto na pamet, pošto iz svega ovo što smo čuli ispada da su oni znali šta rade i šta jedu. Ajde da vidimo nešto kod publike. Ako ste raspoloženi, ako ste se probudili, ja ću vam postaviti jedno pitanje, molim vas da dizanjem ruku odgovorite. Koliko od vas redovno čita deklaracije kada kupuje u samoposlugama, u supermarketima? Ajmo, pa nije valjda da niko... Jao, dobro, zahvaljujem. A koliko od vas redovno kupuje organsku sertifikovanu hranu? Pa to ispada, znači, ne isključivo, redovno sam rekao. Što znači? Molim? Dobro, slažem se. Znači, koliko vas kupuje organsku hranu? Pa to je super, super. Ispada manje čitate, ali da. Ok, sad je pravi trenutak, znači da pitam profesora Ševarlića, s obzirom da je ekonomija jedna dimenzija vaše, jel tako, kompletne biografije. Recite vi meni, da li je istina, da li bismo mogli prihvatiti da je zapravo genetski modifikovana hrana, kada je krenula u svoju komercijalizaciju, praktično bio način da se gladni na planeti možda na neki način prehrane, ili je to zaista samo jedna naučna disciplina koja je posle eksplodirala? Prvo, hvala na pozivu. Došao sam ovde zbog vašeg slogana ovog godišnjeg skupa. Dakle, mi moramo kao ljudi koji se bavimo naukom da gledamo globalno.
izuzetno cenim i to je osnovni lajtmotiv zbog čega sam došao, da jedemo lokalno. I treći deo vašeg slogana, da razmenjujemo poljoprivredno prehrambene proizvode regionalno, jer razmena globalno preovlađuju troškovi transporta u odnosu na vrednost proizvoda i postajemo nekonkurentni u odnosu na proizvođače po pojedinim regionima. Drugo, u startu se ne bih složio sa najavom ovog panela da su genetički modifikovani organizmi izazivaju kontraverze. Za mene nema kontraverzije. Zbog toga, kontraverzije bi bile kada bi nešto bilo dokazano da je zdravstveno bezbedno. Ovde se traži suprotno, da neko dokaže da nešto nije zdravstveno bezbedno. Sada ja vas pitam, da li biste vi seli u avion da se vozite na 12.000 metara od zemlje, ako ne znate kako funkcioniše 2/3 delova i sklopova u avionu? Čak ni pilot ne zna. To je upravo rezultat dvodnevnog savjetovanja u najvišoj naučnoj instituciji u Srbiji u novembru prošle godine, Srpskoj akademiji nauka, kada je posle 2 dana rasprave između akademika, profesora, istraživača, naučnih savjetnika i tako dalje, među kojima je ciljano odabrano uglavnom dominantan broj onih koji su pro GMO, a ne anti, pa tako na primjer, ili barem uravnoteženi, pa tako na primjer ni kolega Dimitrijević, koga ja smatram mojim bratom po GMO, nije bio među pozvanima, iako je javnosti daleko prisutniji nego mnogi od onih koji su učestvovali. Kolega Milenko Stupar kao genetičar je izašao i rekao sljedeće. Mi genetičari na današnjem nivou razvoja genetike znamo kako funkcioniše 1/3 gena. O drugoj možemo samo da slutimo, odnosno naslućujemo, a o trećoj blage pojma nemamo. Prema tome, genetičari na današnjem nivou razvoja genetike ne znaju kako funkcioniše 2/3 gena. Ako nauka ne zna kako funkcioniše 2/3 gena, onda se ne može govoriti više o kontraverzama. I zato bih molio da svu javnost, posebno novinare, da u buduće ne koriste pojam kontraverzi. Dakle, da bi nešto stavili u upotrebu i tvrdili da je zdravstveno bezbedno, moramo dokazati. Sva istraživanja koja se vrše od strane onih koji proizvode genetički modifikovane organizme, dakle semena, vrše se u trajanju od 90 dana, što je nemoguće, isto više kratak period da bi dokazao zdravstvenu bezbednost. Sva istraživanja koja su trajala duže od tri mjeseca, ukazivala su na štetne posljedice. Od istraživanja doktora Arpadija, koji je zbog toga, iako u prvom trenutku izuzetno pohvaljeni njegovi rezultati, posle toga kada su shvatili posljedice ekonomske i tako dalje, potpuno izopšten iz naučne javnosti, degradiran čovjek, pa do profesora Seralinija, koji je 2 godine istraživao uticaj genetički modifikovanih organizama na život, odnosno na posljedice eksperimentalnih pacova, čiji je rad objavljen u prestižnom naučnom časopisu posle 3 recenzije, i onda, kad ništa nisu mogli, uradili su nešto što nikada u naučnoj zajednici nije učinjeno. Rad je povučen iz časopisa dolaskom novog urednika koji je pod patronatom GM lobista, a iako niko nije dokazao, a to je eksperimentalno istraživanje, drugim istraživanjem da pobija te rezultate, niti je moguće bilo ustanoviti da je to plagijat, jer niko pre njega nije vršio istraživanje toliko dugo. Ali ja dalje o tome neću. Hoću sljedeće. Za sve kad nam nešto naturaju, prvo pitanje koje treba da postavimo jeste u čiju korist se to radi. Da li se naturanje genetički modifikovanih organizma radi u korist gladnih? Ako se radi u korist gladnih, zašto se ne odriču licencnih prava? Znači, nije tačno da se radi u korist gladnih. Da li se radi u korist siromašnih? Ne. Pogledajte samo koliko su puta porasle cene genetički modifikovanog semena od 1996. kada je masovnije počela da se koristi u primarnoj poljoprivrednoj proizvodnji do danas. A pogledajte koliko puta su porasle cene konvencionalnog semena. Zamislite sada, 96. imali smo 1 milion hektara pod genetičkim modifikovanim organizmima, danas imamo 180 miliona hektara, a cene rastu. Valjda je ekonomska logika, ako nešto ima veću potrošnju, da cena, barem zbog fiksnih troškova, a ekonomisti to znaju šta je, mora da pada po jedinici proizvoda.
Mi imamo jednu cenu za 5000 automobila u zastavi, a jednu cenu bi imali da imamo 500000 automobila godišnje da proizvodimo. Po jedinici automobila, po jednom autu. Prema tome ovde se dešava nešto suprotno. Prema tome genetički modifikovani organizmi služe kao paravan za mnogo što šta drugo. Ja ću vam navesti primjer. Drugo pitanje koje postavljamo, ja nisam pravnik, ali sam polagao jedan ispit iz prava, privredno pravo na pravnom fakultetu svojevremeno kod profesora Radomira Đurovića, moram da postavim pitanje ko je vlasnik genetički modifikovanog organizma. Ako genetički modifikovani organizam predstavlja uzimanje jednog gena od jedne prirodne jedinke i ubacivanje u genom druge prirodne jedinke, znači nije stvoreno, uzeto su dva prirodna proizvoda. Da li genetički modifikovane kompanije plaćaju naknadu za preuzimanje gena iz prirode? Ako ne plaćaju, kako mogu da naplaćaju za nešto što ne plaćaju? Da li je to sada osnov da se stekne licenca ili je samo stvar tehnike? Dalje. Ja sam autor prve deklaracije protiv genetički modifikovanih organizama koja je usvojena 30. januara 2013. godine u Skupštini grada Čačka. Ona počinje sa sloganom "Mi ne želimo GMO na našoj teritoriji", a završava se sa porukom "Ostavimo zemlju naših pradedova, našoj deci bez genetički modifikovanih organizama, jer inače nećete moći da zadržite ovaj središnji deo slogana da jedemo lokalno." Takođe, tu deklaraciju je do sada usvojilo, zajedno sa deklaracijom još Zelenih Srbije, oko 110 skupština, opština i gradova u Srbiji od ukupno 168 lokalnih zajednica. Tih 110 lokalnih samouprava pokrivaju 75% teritorije, 85% stanovništva i 90% poslanika u parlamentu Srbije od ukupno 250. Ako su poslanici predstavnici naroda, ako su skupštine opština i gradova nukleus demokratije, pitam se za koga će, odnosno za kakav pristup će imati poslanici u parlamentu Srbije, da li će glasati onako kako su se već izjasnili njihove lokalne samouprave, ili će glasati onako kao produžena ruka njihovih političkih lidera koji su uglavnom korumpirani. Ako smijem da upadnem, i šta će biti onog trenutka kad Srbija zaista bude htela da uđe, pošto ima želju, u Svetsku trgovinsku organizaciju sa zakonom koji trenutno kaže... Samo još jedan podatak da navedem. Da ne može. Ako Srbija hoće da nabavlja genetički modifikovano seme samo za dve kulture, soju, koju zasejavamo na 160 do 170 hiljada hektara godišnje, i za kukuruz, koji zasejavamo između 1.200.000 i 1.300.000 hektara, mi godišnje moramo da izdvojimo 535 miliona dolara za nabavku genetički modifikovanog semena i da izgubimo na razlici u ceni između tog tako dobijenog genetički modifikovanog proizvoda, čija je cena na tržištu niža, recimo za 100 evra po toni između konvencionalne soje, koju mi uglavnom proizvodimo, i genetički modifikovane soje koja je dominantna na tržištu u svetu postala, i kod kukuruza da računamo da je nekih 10 dolara po toni. To je dva puta više nego što je celokupan agrarni budžet Srbije koji dajemo za sve vrste subvencija i posticaja. Ako smo mi siromašni, da povećamo agrarni budžet, da postignemo subvencije i da se izjednačimo sa Evropskom unijom koja ima 4-5 puta veće subvencije, kako ćemo biti bogati sutra da plaćamo cenu genetički modifikovanog semena? U Svetskoj trgovinskoj organizaciji, molim vas, prvo postavlja se pravno pitanje. Da li Srbija treba da pristupa Svetskoj trgovinskoj organizaciji pod uslovima koje se nameću? A to je nametanje uslova strane Sjedinjenih Američkih Država. Jer Srbija, odnosno kao pravni sledbenik Jugoslavije, je osnivač GATT-a. Prema tome, mi smo bili članica i osnivač. Gde postoji u međunarodnom pravu da neko može da isključi osnivača? Zamislite vi da osnujete firmu i da vas neko izbaci iz te firme kao osnivača. To je isto to. Mi smo 1995. godine zbog međunarodnih sankcija isključeni iz svih međunarodnih organizacija. Sankcije su trajale 4 godine, 4 meseca i 4 dana. Ako niste znali, za to vreme istekao je rok od godinu dana da sve članice GATT-a automatski postanu članice Svetske trgovinske organizacije koja je tada transformisana u WTO, i
Srbija, odnosno Srbija Jugoslavija, to je propustila. Sada se od Srbije traži da ponovo pristupa pod istim uslovima. Mi smo sve zahteve svih do sadašnjih članica Svetske trgovinske organizacije ispunili, osim američkog zahteva vezanog za genetički modifikovane organizme. Ali ajdemo da postavimo korak dalje, da doprinesem vašem odgovoru. Zahvaljujem. Mađarska je članica Evropske unije. Mađarska je promenila ustav, član 20, i zabranila dve stvari. Prvo, uzgoj genetički modifikovanih organizama i drugo, prodaju zemljišta strancima. Rusija je ušla prošle godine u Svetsku trgovinsku organizaciju. Sada stopira sve što je u vezi sa genetički modifikovanih organizama i spremaju se prema mojim informacijama da naprave jedan eksperiment koji će pobiti famu o kontraverzama genetički modifikovanih organizama. A to znači da će organizovati i reprizirati pred u strane međunarodnog istraživačkog tima jedno istraživanje koje će trajati duže od 2 godine i bit će dostupno kao i ovaj vaš skup non stop na internetu. Tako da će cela svjetska zajednica moći da vidi šta se to radi. Zvuči fantastično, pogotovo kad kažete da će biti dostupno svima, no mislim da je pravi trenutak da iz jedne vizure, da kažem, običnog građanina, laičke, vidimo kako izgleda stvar sa GMO hranom. I da poznato je da novinari jedu kao i što žive, znači brzo i nezdravo jeste. Međutim, to je lično iskustvo i možda moglo to da demantuje. Sa tim pre što imaš vrlo redovni odlazak u jednu zemalja koja ima to prilično. Da. Hvala. Mi živimo površno i brzo dok nas neka druga nevolja ne natera da to mišljenje promenimo. Posle ove priče o Kanadi ja ću reći šta je mene nateralo da jedem zdravije i da shvatim da se može živjeti brzo, a jesti zdravo i saditi paradajz na terasi. Sticam okolnosti, u posljednje 4 godine mogu da kažem da sam provela godinu dana sve ukupno u Kanadi gdje živi moja sestra. Imala sam priliku da se uverim kako oni žive, kako se hrane. Prvo što sam primetila da su, što bi moja mama rekla, nezdravo debeli. Šta znači biti nezdravo debeo? Kad imate puno kilograma, a sve treska onako za vama. Nismo kao mi ovdje debeli, a da pucamo od zdravlja. Kanada je zemlja koja od 1994. godine je zakonom regulisala i dozvolila upotrebu genetski modifikovane hrane, s tim što se uvek navodi da zdravlje Kanada garantuje da je ta hrana bezbedna za upotrebu. Genetski modifikovana hrana u Kanadi nema obavezu, kao i u Americi, da imate oznaku ako je nešto proizvedeno od tog kukuruza, soje i ostalih žitarica, da piše da je genetski modifikovano za razliku od Evrope, gde je to zakonom regulisano da piše ono što je genetski, ne morate da kupite. Zato što je opet zdravlje Kanada garantuje da je to bezbedno za zdravlje. I sad oni imaju u svojim zakonskim odredbama, građanima su pojasnili da je ta hrana jeftinija, da se više proizvodi, da je dostupnija, lepša i tako dalje. I stvarno jeste, tamo kad uđete, tamo nema pijace kao kod nas. Ima u kineskoj četvrti u Torontu, ima u nekim malim radnjicama onako zavučenim u gradu koje drže Kinezi. Tu možete recimo da kupite na meru povrće i voće. Inače, sve se kupuje u velikim hipermarketima i to ne na kilogram. Tamo ne možete da kupite kilogram brašna, nego čak 20 kilograma. Tamo ne možete da kupite litar ulja, nego 5 ili 10. Tamo je najpoznatiji, gde uglavnom svi idu na kartice da kupuju hranu, lanac Costco. I tu se kupuje na veliko. I paprike, paradajz se kupuju na komad. Imaju stvarno onu etiketu kao iz mog vremena, ono Levi's farmerke. I to je totalno bezukusno. Jagode ne mogu da se jedu, trešnje. Mislim, ja tamo svake godine kad idem švercujem u koferu zamrznut kajmak, sir, pirotske kobasice i sve što se može. I samo molim Boga na carini da mi niko ne otvori torbu, zato što će mi hranu uzeti, a nešto sam je ovde platila. Znači, mogućnost izbora koja postoji u Kanadi, kada govorimo o ovoj genetski modifikovanoj hrani, tamo se svi nezdravo hrane, da sad razvijemo iluziju da se negde u onom kapitalističkom i bogatom svetu dobro živi. Svi rade po 2 posla da bi mogli da u svoje kredite. Dan im počinju u 7 ujutru.
u raznim kolima. Ogromne su. Toronto je, samo da vam pojasnim, na površini Vojvodine. To je grad koji zauzima prostor kao cijela Vojvodina. Onda vam je jasno koje su razdaljene ako radite na jednom kraju grada, a živite na drugom kraju grada, koliko vam vremena treba da odete i dođete. Sad, šta oni mogu da urade ako neće da jedu tu genetski modifikovanu hranu i ko to može da uradi? Mogu da urade oni koji dobro zarađuju. Postoje prodavnice genetski, organic food i tu se zaista, ja sam bila u prilici da probam, ogromna je razlika u ukusima. Recimo, 4 breskve u toj prodavnici koštaju $10. Vi to sebi možete da priuštite ako ste mladi i obrazovani, tek počeli da radite i živite sami. Vi ćete te 4 breskve da rasporedite. Reći će, danas ću pojesti 2, a sutra ću 2. Ako imate porodicu, vi to ne možete da uradite. Znači, 1 kg organskog brašna košta $5. A u supermarketu košta $2. Znači, organska hrana u Kanadi je skuplja od te hrane u tim supermarketima za 120%. Onda vam je jasno ko tako može da se hrani i zašto su, mi još uvek svi u Srbiji izgledamo, iako smo debeli, super, verujte mi. Mislim, vi tamo na ulici, ali zaista, Toronto je veliki grad. Ne možete da vidite lepog čoveka, zgodnu ženu. Ako jeste zgodna, verujte mi da su iseljenici s ovih naših prostora bivše Jugoslavije. I tamo je ti naši ljudi su organizovali te neke male prodavnice i četvrti gde možete da kupite domaći ajvar, domaće zamešane ćevape, pa onda neki su organizovali da gaje kokoške i svinje, koliko im to tamo zakon pre svega dozvoljava. Kanada je recimo puna jezera. Prvi put kad sam otišla, kao ajmo negdje da popijemo kafu, jako super, dođete na jezero, ali morate da ponesete ćebence i korpicu da bi popili kafu. Nije to kao Nadi Cigani, odete, lepo sednete, naručite i uživate. A reci mi, kako se ti hraniš ovdje, s obzirom da si to povidela? Ja sam dete iz mešovitog braka, odrasla sam u Bosni i da mogu, živjela bih u pekari. Moja mama savršeno mesi i kuva. Ja se kao dete, apropo Tamarine priče kako se nekad jelo, volela bih da to moje dete jede danas. Jela sam, kako se kaže, kruva i masti sa morskom solju ili alevom paprikom, masnu pogaču, domaći crnogorski kačamak, kad kažem domaći, to nije palenta, sa krumpirom, s korupom iz mješine, jeste, i meni ga je moja pokojna baka, dok sam studirala u Beogradu, slala vozom. I ja sam imala problema sa zdravljem i mislila sam, a ja radim taj posao koji je stresan, pa žurim, pa jurim, pa je to sve negde, kako bi rekli doktori, na nervnoj bazi posljedica stresa. I sve je tako bilo posljedica stresa. Međutim, posle 3. odlaska lekaru, ja sam videla da je vrag odneo šalu, što moram da uradim. Onda sam uradila test na hranu i ispostavilo se da ne podnosim taj popularni čuveni danas gluten, odnosno pšenicu. Prvo pitanje koje sam ja postavila doktorki koja je rekla, sad morate da izbacite pšenicu, znači nema pite, nema pogačice, nema špagete, nema ničega, nema pice. Ja sam pitala, kažem, ja se izvinjavam, šta ću da večeram? Ajde, ova dva obroka ko tu nešto jedeš, normalno. Pa kaže, ješćete povrće, ribu, meso, mesićete sami hleb. I ja sam bila čvrsto rečena, pošto sam inače uporna i tvrdoglava, rekao, ok, da vidim kako će to da funkcioniše. Ja već 8 meseci ne konzumiram ništa iz pekare, apsolutno. Prebolela sam, zaboravila sam, lako mi je. I sad pokušavam ukućane da navedem na svoju vodenicu. I imam ćerku koja je tinejdžerka i koja voli sve ovo što je loše, što je Tamara pominjala, uključujući slatkiše i te šećere, koji zaista pogubno deluju na zdravlje. Kad stane ispred ogledala i vidi da ne može da zakopča farmerke, kaže, mama, molim te, da li možeš da mi spremiš onu svoju groznu večeru? Ja kažem, izvinja, šta je grozna večera? Mislim, ona riba i ona tvoja salata. Znači, mogu da tvrdim iz ličnog primjera da dok na sobstvenoj koži ili u sobstvenoj kući ne namirišemo ili ne osjetimo nevolju, mi nećemo promijeniti mišljenje, zato što uvijek idemo linijem manjeg otpora. A verujte mi, uopšte nije teško. Stvar je samo organizacija. I kao što vidiš, funkcioniše. Ja se nikad nisam bolje osjećala, nikad nisam imala manje kilograma i nikad me, i već 8 meseci me ne boli stomak. Marina, može jedan komentar samo? Izvolite. Je li ima uopšte nekoga ovdje u sali da nije iz mešovitog braka?
Ja sam iz mešovitog braka. Otac je muško, majka žensko. Jer isto polni brak, nema dece koliko ja znam. Super, super. Vesna, ovaj, sad je stvarno pravi trenutak da... Da. Sad je stvarno pravi trenutak da tebe pitam, a, s obzirom da je poznato koliko se ti zalažeš za zdravu ishranu. Ovo je Miša smislio, ali mi me pravdu sam da kažem. Dobro. Reci mi, pošto si kroz, da kažem onim čime se primarno baviš, znači kompanija Misiju, proizvodnja lepotica, vi ste čak imali to GMO kao, kao temu u jednom trenutku. Sad, običan čovjek kaže ovako, ok, imamo akcije, imamo udruženje, imamo neke proteste, imamo neke apele i tako dalje. Da li misliš da to država čuje, ko je nadležan za to, ili je to prosto, kako bih rekla, kao u pravu što imaš onaj vigilante pojam, jel, kao sad je siroti mali čovjek uzeo nešto u svoje ruke i rešio da istera pravdu? Mislim da je najvažnije da se što bolje organizujemo i jako mi je drago što je profesor Ševarlić i njegov kolega su prihvatili da dođu na ovaj skup i da krenu priču o negativnim definitivno efektima GMO proizvoda. Ja bih samo dodala, nije elaborirao profesor Ševarlić, da Seralini, njegovo istraživanje je definitivno pokazalo da genetski modifikovani proizvodi izazivaju kancer i razne druge oboljenja, a u trećoj generaciji sterilitet. To je, koliko znam, glavna u trećoj generaciji sterilitet. Znači, dokazano je da to nije definitivno zdrava hrana, da je obrnuto. I strašno je to što u Kanadi, recimo, plediraju na strani genetski modifikovane hrane. Sticajem eto okolnosti sam bila u situaciji da se nađem u poslu show biznisa i da napravimo nešto što se zove velika gledanost. Prošle godine je skoro 3 miliona ljudi gledalo finalno veče izbora Miss i to celo veče smo posvetili, 3 sata smo provlačili priču o genetski modifikovanoj hrani i lobiju. Bila je priča o 4 junaka, heroja, jednom Britancu, jednom Francuzu, jednom Amerikancu i jednom Srbinu. Britanac koga sam stavila i napravili smo film, o svakom je bio film ili priča, Britanac koga smo tretirali te večeri je genijalni Jamie Oliver i njegova Food Revolution i njegov neverovatno pregnuće da nauči decu i da nauči javnost šta treba jesti i šta ne treba konzumirati. I najvažnija stvar što je u jednoj trenutku pobedio McDonald's koji je morao da prekine da pravite otrovne produkte u svojim radnjama. Znači, Jamie Oliver je zaista osoba koja je potom otkrila šta deca u vrtićima i školima jedu, da se budžetira, da se ta hrana budžetira i da deca jedu crkotine, što bi rekli, i tu je jedna posebna korupcija i mafija koju je on raskrinkao. On zaista predstavlja jednu vrstu modernog heroja i meni je jako drago što ćemo imati taj časopis. I on je zaista, mislim da bi ga trebalo dovesti pod hitno u Srbiju i tako i u škole, da on krene naše škole, da krene da čisti stvar. Drugi čovjek, drugi heroj iz Francuske, zove se José Bové. On je zaista interesantan jer je uletao, pre 20 godina je uletao je u polja genetski modifikovanog kukuruza u Francuskoj, palio polja, onda su ga hapsili, osuđivali, išao je u zatvor, kako ga puste, on opet pali, oni ga opet osuđuju, on u zatvor, pa opet pali i tako dalje. Tako da je José Bové isto heroj, fantastičan, on je... Ono što je lepa stvar što je pokazao, kao što je Oliver pokazao da medije možemo da iskoristimo za dobrobiti i hvala mu, tako je José Bové pokazao, on je napravio organizaciju Paysan u Francuskoj i na kraju se sad trenutno nalazi, institucionalno je ojačao i on se trenutno nalazi u Evropskom parlamentu, čali parlamenta i tamo brani naše interese zdrave hrane. Znači, moguće je i institucionalno se razviti. Treći čovjek koga smo stavili na temu bio je profesor John Fagan. On je čovjek koji je proizvodio lično genetski modifikovane proizvode.
On je taj koji je bio plaćen od Monsanta i lobija. On je trošio milione i proizvodio taj užas. Monsanto, izvini, samo kukuruz prvi, jel' tako? Jeste. Reći ću malo Monsanto. Znači, John Fagan je u jednom trenutku pukao. Vratio je milionske fondove i rekao dosta je. I krenuo je da priča istinu. I on ide po svetu i priča protiv genetski modifikovanih proizvoda i on ih je radio. I ja sam eto imala tu sreću i zadovoljstvo da ga dovedem na scenu. I on je bio prošle godine na našoj sceni, naravno bila je priča o njegovom pregnuću i o činjenici kakve prepreke njegovi istupi, pre svega na YouTube-u se skidaju njegovi govori. Znači, jedan veliki lobi radi aktivno protiv onih koji se bore protiv genetski modifikovane hrane. Četvrti junak je naš Ševrlić i onih top 10 lepotica. Profesore, o vama priče. I onih top 10 devojaka, kada svi gledaju, kada su sva svetla zainteresovani da vide ko su te najlepše devojke, smo posvetili pitanjima, one su postavljale pitanje doktoru Ševrliću i on je u nekih 15-20 minuta odgovarao na krucijalna pitanja vezana za genetski modifikovanu proizvodnju, te tako je narod, ja mislim, dobio jednu finu porciju, jednu finu lekciju, obrazovali smo javnost, jer moramo reći da je glavna pobeda Monsanta i sličnih koji hoće da upadnu na naše tržište upravo neznanje stanovništva i onih institucijama koji u stvari ne kapiraju do koje mere je to štetno za sve nas. Ja sam, pošto sam novinar, nabavila sam nešto što je najstrašnije, dobila sam to od tvojih kolega iz Amerike. U Americi postoji ogroman lobi protiv genetski modifikovane hrane i naravno antiglobalistički lobi. Najnovija stvar, užasna što se desila u Americi, je sledeća. Izvinite, moram se vratiti na Monsanto. Monsanto je prva firma koja je počela proizvodnju atak na ceo svet da se prihvate genetski modifikovana semena, a rat semena to je budući rat u celom svetu. Izvinite, opet jedna digresija. U Australiji sam bila, jedan dekica Srbin od nekih 90 godina me molio, kaže, molim vas, svesno, idući put kad dođete, švercujte, kao što to je i da radi. Ne, on je rekao švercujte seme iz Srbije. Švercujte mi da, seme, znači voća, znači semena, jer tamo u Australiji se već ne može naći prirodno seme. Sve je genetski modifikovano. Australija je uglavnom zemlja koja je dosta eksperimentalno odrađena kad je reč o Monsantu i tim korporacijama, koji u stvari drže, dakle, definitivno lobiraju najviše u Americi. I oni su počeli da vežbaju na američkom čoveku. Potom, kad je krenula cijela kampanja velika i kad su ušli u velike profite i kad su krenuli da se šire, prva zemlja koja je prihvatila genetsko modifikovane proizvode i koja danas trpi ogromne, strašne efekte toga, postoje fotografije, istraživanje, tako da, to je Argentina. Argentina ima decu sa, ne znam, četvoro ruku i ne znam šta već, kakve genetske katastrofe koje jesu pozicije. To je mnogo strašno. Htela bih da te pitam, sve to što si videla, šta misliš da je pametno nama činiti ovdje? Evo, da ne bi došlo da, do toga. Evo, sad ću da vam kažem. Znači ovako. Znači, Amerikanci su duboko zabrazdili Monsanto i ostali, znači, korporacije drže vladu i ovo što je najvažnija i najnovija stvar je da je usvojen akt, Monsanto Protection Act, HR 933, usvajanje je obavio lično Obama, on je potpisao taj akt. Po tom aktu, nijedan čovek u Americi, ma šta mu se desilo ako konzumira genetski modifikovanu hranu, ne sme da tuži Monsanto. Znači, šta bi mi trebali da činimo u Srbiji je sledeće. Da nikako ne promenimo zakon, naš zakon koji je odličan, koji zabranjuje uvoz i proizvodnju i jednog semena i jednog proizvoda genetski modifikovanog. Kogod traži alibije od Svetske trgovinske organizacije do ostalih je sumnjiv. Svetska trgovinska organizacija ima članova mnogo koji taj zakon isti ili sličan imaju. Znači, oni treniraju strogoću na dodatnim članovima, a mi smo još, čuli smo i osnivači, jel? Tako da mislim da mi moramo raditi sve
znači, u medijima, promovisati, boriti se za proširenje svesti i institucionalno ulaženje u sistem, dakle, da bi na bilo koji način sprečili promjenu tog zakona. Svako... Tvoje devojke također moraju to da rade, je li tako? O, dobro, pa... oni znaju. Samo to da kaj, samo još jedna stvar, znam da ne baš darim se da 45 minuta, bit ću kraće. Mene, ja sam ispio još najbolje. Ste videli? Dobro je. Htjela bih da se vratim našim Vinčancima. Evo, prosto mi drago mi što ste pomenuli Vinčansku civilizaciju i način 800 godina Vinčanska civilizacija nije ratovala i to je utvrđeno. To je vrlo interesantan period, 5000 godina pre Hrista. Ja bih se onda vratila 5000 godina, znači u vreme Hristovo. I samo bih pozvala kolege da dođu do takozvanog Nestorijanskog evanđelja. Znači, idemo od kontru od genetski modifikovanih proizvoda. Nestorijansko evanđelje je evanđelje koje je iščupano iz Biblije. Nestorijan je bio patrijarh koji je promovisao tezu da Hrist nije bio bogočovek, nego je bio čovek. Znači, koji se, da kažem, ovaj daleko istočnim načinom i rečenikom prosvetlio na određen način. Ili spasio, ajde, hrišćanski rečeno. Znači, to nestorijansko evanđelje je Hrist lično da kažem, izgovorio, a zapisao je Jovan. U tom evanđelju se tačno govori kako treba živjeti, vrlo konkretno, nema nikakve duboke filozofije, i kako se tačno hraniti, šta konzumirati i ono što je najvažnije, bez čega mi više ne možemo da živimo, ja sam sigurna u tome da mi više ne možemo živjeti ukoliko se ne istreniramo na redovne postove ili gladovanja, i to na zeolitu koji skuplja otrove, teške metale, slobodne radikale i radioaktivni materijal, što je dokazano nizom ovih istraživanja. Nažalost, genetski modifikovane proizvode ne možemo izbaciti jer on utiče direktno na naš genotip. Eto, vidi, to je to. Hvala. Možda imamo rešenje. Možda imamo. Dakle, dama koja sedi pored tebe bavi se nečim vrlo čudnim. To se zove molekularna gastronomija. Ja ću te zamoliti da za početak kažeš šta je to. A samo ću iskoristiti priliku da kažem, to ti je jedna strana tvoje profesionalne karijere, a ono što ti je u srcu, ako sam dobro shvatila, je zdrava organska hrana i ti pokušavaš da pomiriš to dvoje. I moje pitanje će biti da li je to možda rešenje za budućnost, hrana budućnosti. Dobar dan svima. Drago mi što sam u ovakvom eminentnom društvu danas. Prvo, molekularna gastronomija je vid gastronomije koji se bavi fuzijom nauke i kulinarstva i primenjuje principe iz nauke u savremenom kulinarstvu tako da dobijemo optimalne proizvode sa optimalnim ukusom bez remećenja njihovih nutritivnih vrednosti. Što znači da upotreba hemikalija, da kažem hemikalije, u stvari to su aditivi i sa svih sa liste dozvoljenih aditiva, ne utiču na ljudsko zdravlje, ne menjaju strukturu hrane, nutritivne vrednosti i slično, već samo više menjaju konzistenciju, teksturu, oblik, ukus. To je s jedne strane. A sad, pošto pričamo danas o genetski modifikovanoj hrani, sve više, nažalost, se koristi i u svetskom kulinarstvu genetski modifikovana hrana. Ja sam, nažalost, i moju kilažu dobila baš radeći u jednom eminentnom lancu sa hotela sa 5 zvezdica gde se baš koristi genetski modifikovana hrana bez znanja gostiju koji jako skupo plaćaju za to, pošto je u pitanju brodska kompanija, i to 10.000 evra po kruzu koja traje 7 dana i ljudi nisu upoznati da oni jedu apsolutno samo genetski modifikovanu hranu, i to u Evropi. Što je meni apsolutno bilo nestvarno da verujem da to može, da to može uopšte biti u Evropi. I mogu da vam kažem da ona se sve više i više koristi zbog svog prvenstveno oblika. Jer su standardizovane su oblici, sve veličine, što jako je bitno za vizuelni efekat pri serviranju, pri upotrebi, jer se gleda da to budu slični komadi koji kada se stavi da budu proporcionalni za oko, da bude vizualno lepo. Sad, kada govorimo, primjer, o molekularnoj gastronomiji, mi možemo da upotrebimo
za proteine, znači transglutaminazu koja će dovesti do perfektnog oblika. Bez jedne mane možemo upotrebiti karagene, agar-agar za gelifikaciju da bismo dobili savršen isto oblik nekog gelifikovanog tela. Ali mi nikad, koje god da emulgatore i slične poboljšivače ukusa dodamo, mi nikad nećemo dobiti taj savršeni ukus koji ako nemamo dobre početne sirovine sa kojima radimo. Znači da genetski modifikovana hrana nema taj ukus koji zadovoljava naša sva nepsa čula koja bi nam stimulisala maksimalno. Što znači da je organska hrana jedini pravi izbor u tom i tom sa te strane koji mi možemo koristiti radi zadovoljenja naših klijenata, naših konzumenata krajnjih. E sad, iako je molekularna gastronomija tu dosta ima uticaja da može da poboljšava ukus, da menja oblik, da menja agregatno stanje i slično, ali mi ne možemo uticati na, pošto kada kažemo hemikalije se dodaju, ljudi uglavnom neku negativnu konotaciju odmah vezuju za to. Mi ne možemo menjati strukturu hrane jer se genetski modifikovana hrana menja u korenu. Znači da ne možemo uticati niti koristimo neke nedozvoljene supstance ili slično. Izvini, da li to znači da kada biste vi imali dovoljno organske hrane, koja možda ne bi bila toliko skupa, i primjenjivali tehnologiju koja se radi u molekularnoj gastronomiji, da bi to bilo rešenje? Ili ne? Postoji jedan fascinantan naučnik koji se zove Erdis, on kaže da je pronašao, pošto kažu genetski modifikovana hrana je prvenstveno napravljena da bi se zadovoljila potrebe za glad u svetu, da bi se eliminisala glad, on je tvrdi da je našao rješenje. On je inače izumitelj, jedan od izumitelja molekularne gastronomije. To je pravac u molekularnoj gastronomiji, zove se komponentno kulinarstvo ili na engleskom node by node cuisine, gde bi se estrahovanjem svih komponenti jednog jela, znači ne bi se iz šargarepe, ne bi se koristila šargarepa kao takva, nego bi se znači podelila na celulozu, na belančevine, na sve svoje vitamine i ostalo, pa bi se te komponente koristile za spravljanje jela. Što znači da bi mi u klasičnom znači, kulinarstvu i prehrambenoj tehnologiji od 10 sastojaka mogli da dobijemo na varijacije do 1000-1003 nekih jela, dok mi sa komponentnim kulinarstvom od 10 polaznih komponenti možemo da dobijemo preko 10.000 jela različitih konzistencija, tekstura, ukusa, mirisa, oblika, boja i ostalo. Što znači da postoje te alternativna rješenja koja bi isto bila jednako zdrava kao što bi nasuprot ovoga što se propagira genetski modifikovanom hranom koja tvrdi da je zdrava, što apsolutno nije tačno. Jer gledajući sve ovo što se dešava sada u svetu, porast gojaznosti i slično, mi smo došli isto na ideju da mi u asocijaciji, pošto eto, svi imamo malo viška kila, nezahvalno zbog zadnjeg posla, rešili smo da mi dokažemo kroz naše neke eksperimente da može biti zdrava hrana, naša molekularna gastronomija, vezajući samo za organsku hranu. Još bi samo dodala da mi imamo tako divno tlo koje može da daje savršeni ukus, znači od pastrvke, potočarke, sa oboda kopaonika, sa te teletine, da, sa pešterske visoravni. Gomila toga. I u svetu bi mogli da plasiramo te proizvode, već smo prepoznati kao jedni od tržišta koje može da ponudi od našeg ajvara kajmaka, po temu što smo specifični. Kajmak je samo kod nas na Balkanu i na Tibetu se proizvodi. Znači, ne postoji nigde u svetu. To su naši potencijali, a ne genetski modifikovana hrana o kojoj ljudi nisu toliko ni upoznati. Evo, mi smo danas nešto doprineli, sasvim sigurno da ima delimično da nešto malo. Mislim da je sad vama puno hvala, mislim da je, pošto smo probili termin ko što mi je javljeno, vreme je za pitanja. Izvolite. Marina, mogu samo jednu oko cene? Ali jako kratko, pošto njima moramo dati reći, izvinjavam se. Kada bi genetički modifikovani proces proizvodnje hrane bio opterećen svim dažbinama kao što opterećujemo uobičajeni, konvencionalni i posebno organski model poljoprivredne proizvodnje, pitao bih vas koji bi odnos cene hrane bio. U čiju korist? Ajmo da oslobodimo troškova svih sertifikacija i tako dalje. To možemo da uradimo vrlo jednostavno. Zamislite koliko koštaju HACCP i njegova obnova, ISO i tako dalje. Umjesto toga, znate da medicinari
pored toga što postoje procedure, lekarske prakse i tako dalje, standardi i sve ostalo, polažu Hipokratovu zakletvu. Ja sam predlagao na mom fakultetu, nažalost nisu usvojili, da se usvoji takva ista, slična zakletva svih agronoma. Kad diplomiraju, prilikom dodeli diplome da polažu zakletvu. Ona bi trebala da glasi, dozvolite samo minut. Kao član profesija i zanimanja koji proizvode, distribuiraju i kontrolišu hranu i piće, obećavam i zaklinjem se. Ono što moje kolege i ja ne bi jeli i pili, neću i ne smijem dozvoliti da konzumiraju i drugi, bez obzira na veru, naciju, rasu, pol, klasnu, političku i bilo koju drugu pripadnost. Najvažnija briga bit će mi ispravnost sirovina, namirnica hrane i pića i ista takva obaveza za profesije i delatnosti koje ih proizvode, distribuiraju i kontrolišu. Na mene neće uticati materijalne i druge privilegije kao ni ucene i pretnje. Datu obavezu sprovodit ću savjesno i odgovorno i nastojat ću da je što više ljudi zna i poštuje. Ovo obećavam savjesno i slobodno pozivajući se na veru i čast. Ovo je Nikola Gordić iz Valjeva sastavio kao prehrambenu obavezu i ja ne vidim razloga zašto agronomi i veterinari ne bi polagali prehrambenu zakletvu i prehrambeni tehnolozi kao što medicinari polažu Hipokratu. Profesore, svaka čast, slažem se. Evo, super ideja. Idemo mogu na pitanje. Mogu samo da dodam nešto? Ne, to sam rekao da vas presečem, nemam ništa. Vi imate pik danas na mene, videla sam. Idemo na pitanje. Hvala. Dobar dan, moje ime je Luka Mihajlović, ja sam biohemičar po struci. Samo sam htio da pitam profesora Ševarlića, a kako je pomenula i gospođa Da Vinci, da li su pročitali Serolinijev rad? Ne znam pročitala. Da li ste pročitali rad Serolinijev? Da. I još nešto. Mogu da vas pitam, ko postavlja ministre poljoprivrede u Srbiji i u drugim zemljama koje su dominioni? Čekajte, molim vas. Samo da vam kažem. Naš ministar poljoprivrede prethodni je napisao rad, potpisao, objavljao u naučnom časopisu da je protiv toga da se genetički modifikovani organizmi hrane čak i iz stoka. I na osnovu toga je dobio bodove da bude unapređen u profesora. Kad je došao na mesto ministra, onda se zalagao za genetički modifikovane organizme. Nije tražio da mu se poništi profesura i da se poništi taj rad i izuzme kao što su drugi tražili Seralinijev rad. Niste mi odgovorili na pitanje. Da? Da li ste pročitali rad i šta imate da kažete o njemu? Ajte vi svi drugi koji ste pro GMO, napravite istraživanje. Zar je Srbija, a da ne govorim o Monsantu i Americi, siromašna za 15 miliona evra da napravi drugo istraživanje? Eksperimenti zato u nauci postoje, da bi oni koji se protive tim rezultatima mogli tim istim postupkom da dokažu da to ne važi. Niko u svetu nije dokazao da ono što je Serelini utvrdio nije tačno. Osim ovih 20 radova koji su nakon... Kojih radova? Gde su istraživanja koja su trajala duže od 2 godine? Nađite mi jedno istraživanje koje je trajalo duže od godine. Navedite tačan izvor. Jel znate koliko traju istraživanja zapravo? Koja? GMO istraživanja prije razvoju novog soja. Traju, zavisi kog soja. Traju 5 do 7 godina testovi pre nego što krene test za ulaz u... Ne govorimo o tome, nego govorimo o posljedicama upotrebe već uvedenog u proces poljoprivredne proizvodnje genetički modifikovanog organizma na ishranu životinja i ljudi. Ja se izvinjavam, morat ću da intervenišem, pošto ovdje očigledno se ulazi u vrlo, vrlo detalje. Nikakav problem nije da nastavite diskusiju tete-a-tet, a dajte malo demokratije da i neko drugi postavi pitanje. Dobar dan, ja sam Jovana Bešović, psiholog koji se bavi ishranom, inače također panelista jednog od narednih panela. Imam dakle pitanje, mislim, dosta smo danas pričali o genetski modifikovanoj hrani, mislim, ja sam i sama neko ko se trudi da jede što više organsku i prirodno gajenu hranu. Međutim, sad ovdje pričamo o nečemu, da li će nešto doći kod nas ili neće, i mislim, slažem se da ova priča ima mesta, ali me zanima, znači, nešto s čim već u Srbiji imamo posla, a to je upotreba pesticida. I, znači, koliko mislite da ona u Srbiji... Izvinite, lakše mi da ustanem da vas vidim. Mislim, pošto moja baka je vaša koleginica, zaštitar, i radila u Galenici ceo život i znam da imala dosta problema generalno pri prodaji pesticida, zato što večito proizvođači hoće da kupe više i znači, i hibride i pesticida i svega. I zanima me u stvari koliko je to problem i koliko zapravo pesticidi nisu zdravi. Izvini, za koga je samo pitanje?
Pa za, mislim za profesore sa poljoprivrednog fakulteta. Pretpostavljam da je to najviše njihovo. Pa dobro, ja mislim profesor Dimitrijević, možda biste vi mogli sada. Pa ajde meni zapadoše pesticidi, kolegi Ševarliću lepotice, krem de la krem, pošto su naše žene i onako najlepše na svetu, zamislite 10 od najlepših, najlepše pitaju kolegu Ševarlića o GMO. To je san svakog genetičara koji eto bar se jednom kolegi ispunio. Što se tiče pesticida, mi malo iskačemo sada iz teme, iskačemo, istina, ali, istina ne mnogo. Mislim, zbog organske hrane takođe imamo. Obzirom da jedna vrsta genetičkih modifikacija koje se najviše koriste i ekonomski eksploatišu su upravo genetičke modifikacije koje nose otpornost na totalne herbicide i na insekte iz reda lepidoptera. Tako da je na neki način povezano, da ne bude baš da nije sasvim. Što se pesticida tiče, tu zaista treba, ja nisam zaštitar, ali sam ovde najbliži toj temi, obzirom da sam ratar sa poljoprivrednog fakulteta. Pesticidi definitivno jesu problem industrijske poljoprivredne proizvodnje. Međutim, s druge strane, treba da se zna i druga stvar. Pesticidi svi imaju svoju takozvanu aktivnu materiju. Ta aktivna materija ima nešto što se zove karenca. To je vreme raspadanja. Tako da nisu svi pesticidi, znači sva hemija pod znakom navoda koja se koristi, indefinitely, znači do kraja sveta i veka kao siromašeni uranijum, ne moraju da budu direktno opasne. Činjenica jeste da pesticidi predstavljaju za industrijsku poljoprivrednu proizvodnju nužno zlo. Činjenica jeste da je transgena tehnologija u dobrom svom delu pokušala da parira upravo na taj deo. Mi te probleme nemamo u poljoprivredi jer naše gazdinstvo je usitnjeno prosečno negde oko 4 hektara, a naš poljoprivredni proizvođač se živi zdrav i napaćen bliži otprilike nekih 60 godina, to je između 50 i 60 prosečna starost našeg poljoprivrednog proizvođača. Međutim, kada pričamo o bread basketu Sjedinjenih Američkih Država, kada pričamo o Argentini, kada pričamo o zemljama koje imaju ogromne površine i velike površine pod određenom kulturom, onda pada u vodu sve ono što smo mi učili na poljoprivrednom fakultetu, a to su razni plodoredi, gde se onda na biološki način izbegava sve ono što može da ugrozi poljoprivrednu proizvodnju iz biološkog dela prirode, bilo da se radi o korovima, biljkama, bilo da se radi o određenim štetočinama. Pošto su te industrijska proizvodnja na velikim površinama je osuđena na monokulturu, onda se upravo pojavljuju korovi i pojavljuju se štetočine. Promoteri genetički modifikovanih organizama i poljoprivrednih kultura upravo kažu da je tu ključ i da su inkorporisanjem gena, uvođenjem tih gena otpornosti, smanjene količine tih štetnih hemijskih materija koje se tu ubacuju. Naravno, mi nemamo sada vremena, jer probili smo termin da i kasnije smo počeli, pa zato zloupotrebljavamo vreme i strpljenje, no mi nemamo sad vremena da debatujemo da li je to tačno ili ne. Činjenica je da postoje mišljenja, čak i eksperimenti i merenja, da kada imate genetički modifikovanu kulturu, onda tovarite hemiju nekritički zato što vam se jednostavno može da napravite okolo zeleni asfalt. Međutim, pesticidi jesu problem moderne poljoprivredne proizvodnje, a transgena tehnologija je nešto što je to pokušavalo da reši uz sve neke nusprodukte o kojima je ovde govoreno. Hvala vam, jedno kratko samo ovaj pitanje, ako nemate ništa protiv, za vašu kolegu. Mislim, ja takođe imam dosta, provodim dosta vremena i drugoj strane zemlje, u Italiji, i primetila sam da je tamo organska hrana dosta jeftinija nego ovde. Naročito kad se poredi cena, znači u odnosu na ne organsku hranu, i zanima me zašto je ovde organska hrana tako skupa. Kad bi Srbija vratila kooperative, kao što Italija je vratila, i logističko-distributivne centre na svaki 50 km da mogu relativno male tržišne viškove velikog broja sitih porodičnih gazdinstava da sakupljaju, klasiraju,
jedinstveno pakuju pod jednom robom marku i distribuiraju iz tih logističkih centara, a drugu i treću klasu da prerađuju, onda bi i mi to mogli priuštimo sebi. Srbija ima 430.000 hektara neobrađenog zemljišta, 800.000 nezaposlenih. Pa dajte, počnimo da radimo. Eliminište sve sa socijalnih fondova i tako dalje. Drugo što sam zaboravio da kažem malo pre, to je na upit kolege biohemičara, ja se izvinjavam, nisam prezime zapamtio, ali nije bitno, vidjet ćemo se posle. Rad Seralinija je ponovo objavljen, rad profesora Seralinija je ponovo objavljen posle godinu dana, također u eminentnom časopisu, što dokazuje da ni novi recenzenti nisu našli ključne zamerke tom radu i tom istraživanju. I najzad, zapitajte se samo, potražite listu od nadležnih državnih organa, ajte da zatražimo javno sa ovo skupa, da se objavi u posljednjih 30 godina koliko je vrsta pesticida, herbicida, koliko je hormona rasta, koliko je aditiva, veštačkih boja, zaslađivača i tako dalje, bilo dozvoljeno za korišćenje u poljoprivredi ili u prehrambenoj industriji, kao navodno zdravstveno bezbedno. A posle 10, 20 ili 30 godina povučeni zbog toga što je dokazano njihovo štetno dejstvo po zdravlje. I stigla je nova generacija tih industrijskih inputa. Sjetimo se samo o bolesti ludih krava. Je li neko odgovarao za to? Da li će neko odgovarati za pošasti koje mogu nastanu zbog genetički modifikovanih organizama? Hvala. To je u svakom slučaju, ja mislim, dobar završetak ovog panela. Samo da se zahvalim svim panelistima, da se zahvalim na strpljenju i organizatoru koji nam je dao da probijemo malo termin. Hvala lepo i to bi bilo to. Sve ostalo. Hvala vama Marina i hvala vama dragi učesnici.